Повод данашнјег нашег видења, односто пресконференција, е најава нове акција за неделју 25. февруара од 8 до 16 сати. Наиме, ради се о превентивним прегледима кои ќе још једном бити организовани. Овога пута је препорука Министарство да се одради следеће, значи, мерење шетјера, тумор маркери CA125 и PSA, и кардиолошки прегледи и офталмолошки прегледи. Што се тиче мерење шетера, значи, ми ќе ангажувано 4 лаборанта, за тумор маркере 2 лекара и 6 лаборанта. Што се тиче кардиолошкиот преглед, ви знаете да ми немамо кардиологе, така да ќе код нас бити одрадено, значи, ЕКГ, мерење крвног притиска, аускултација и интернистички преглед. За те прегледи би ќе ангажувано 6 лекара и 7 сестара. Офталмолошки прегледи ќе представите, значи, микроскопски преглед ока, очног дна и мерење очног притиска. Би ќе ангажувано 3 лекара и 4 сестара. Кадровски и просторно смо спремни за овакве најаве, за овакве потребе и министарства и наших суграѓана. Така да позивамо суграѓани да се одозову ако имају потребе за неки модови прегледи. Што се тиче предходни акција, имамо вамо статистичке податке. Значи, урадено е 290 ултразвучних налаза, ултразвука абдомена. Код једног пациента је захтеван додатни преглед јетри и код једног додатни преглед слезине. Урадено је 67 мамографија, 65 су негативни, код две пациентки није затражена додатна диагностика, односно ултразвучни прегледи. Одрадено је 353 лабораторија, лабораторијских налаза тумор маркера, значи CA241, CA19-9-112. Што се тиче првог CA, у границама референтних вредности је било 96%, 4 је било позитивно. И предложена је далја диагностика. Што се тиче CA19-9, у границама референтних вредности је 98,2%, а ван тога је 1,8%. Ви знате да су то бесплатни прегледи кои су углавном би требало се односе на оне кои су неосигурени, кои не имаат книжице. Овога пута здравствено осигурање је имало 364 пациента, а није имало 22, значи 5,7%. Процената е било без книжица.